Ja sam samo prolazila kroz Pirot kao i Stefan, ali moj deka iz sela Odorovci blizu Dimitrovgrada, tako da ja vučem korene ovde blizu i eto sada sam srećna što smo uopšte došli ovde u Narodno pozorište Pirot i samo se zahvalim svim ljudima koji su bili, znači bila su popunjena sva mesta u skladu sa propisima i ograničenim brojem ljudi. Iskreno nisam očekivala toliko ljudi zbog cele situacije, baš mi onako bilo puno srce kad sam ih videla i evo sad sam se naježila. Nismo radili od marta do novembra i to je jezivo, pogotovo što smo Stefan i ja bukvalno svako drugo ili treće veče bili u drugom gradu, imali velike planove i za Evropu i za beli svet, ali eto, desilo se šta se desilo i evo sad se vraćamo, poštujemo sve mere, igramo predstavu bez maske kao što ste videli, sad ste vi tu, stavljamo maske, izbjegli smo, što nam je jako žao, slikanje i to prosto kada dođete u neki grad, ljudi žele da se fotografišu, tako da sada na najljubazniji način rekla, nemojte, molim vas, da nas ponovo ne zatvore, da ipak poštujemo sve svoje mere, distance i eto, guramo koliko budemo mogli da guramo. Stefka i ja smo stvarno dobri drugari i dugo se družimo i mnogo toga radimo. Radili smo i projekte pre ovoga, radit ćemo projekte i posle ovoga. I eto, hteli ne hteli, zajedno smo, maltene, 9 puta nedeljno.